Triatlon klub Triogi Racing, koji je u Novom Sadu osnovao naš trenutno najbolji takmičar u tom sportu, Ognjen Stojanović, za veoma kratko vreme postao najbolji na državnom prvenstvu, a ciljevi elitnih triatlonaca tu se ne završavaju. Ove godine Ognjen je 6. put postao prvak Balkana, a njegov učenik Milan Tomin sezonu je počeo bronzom na Evropskom prvenstvu za juniore u akvatlonu. Mi postojimo tek manje od godinu i po dana i za to vreme postali smo državni prvaci u muškoj kategoriji. Sve 3 medalje smo uzeli, i na sprint triatlonu i na olimpijskom triatlonu, a imali smo i prvakinju i bronzanu medalju u ženskoj konkurenciji. Tako da mi smo praktično i prošle sezone već daleko imali veoma dobre rezultate na nacionalnom nivou. Tako da svakako naši ciljevi su međunarodni nivo. Znači, imamo par takmičara koji mogu veoma dobro da se takmiče na evropskoj i svetskoj sceni. Međutim, veoma važan segment, to jest vizija našeg kluba je omasovljavanje. Znači, rad sa mlađim kategorijama i pokretanje triatlon škole, koja trenutno ne postoji u Novom Sadu. Početak sezone, to jest prva medalja sezone je bila 3. mesto na evropskom prvenstvu u akvatlonu, što je zaista sjajan rezultat. Međutim, prva trka sezone nije bila idealna. Imao sam povredu, pao sam s bicikla, tako da me poremetila planove, ali uspeo sam se vratiti do kraja. Bio sam na 2 seniorske trke na svetskom prvenstvu, tako da sam zadovoljan. Za razliku od bogatih federacija, Srpska triatlon unija nije u mogućnosti da u potpunosti finansira putovanje i pripreme elitnih takmičara. Zbog toga je samostalna organizacija dosta pomogla Milanu Tominu i Ognjenu Stojanoviću da kroz grupni trening sa još nekolicinom takmičara iz Novog Sada lakše podnose napore. Mi imamo sada, da kažem, grupu od 5 do 6 ljudi gde možemo praktično 70% vremena da provodimo zajedno na treninzima. Znači i na plivanju, i na biciklu, i na trčanju. Samo po neki treninzi specifični, brzinski radimo uglavnom sami, ali ti treninzi treba da se rade sami. Tako da mogu reći da zaista u poređenju sa mojim trenažnim procesom od pre 4 ili 5 godina, ja ovim mogu reći da mnogo više uživam i da mi mnogo lakše prolazi vreme. Saradnja sa Ognjenom, kako si zadovoljan tim delom? Zaista sjajno, treniramo zajedno, družimo se i kad nismo na treninzima, trener mi je, tako da zaista sjajna saradnja u svim pogledima. Milan je veoma vredan i baš to što je napomenuo da provodimo vreme zajedno i van treninga. Mislim da to pomaže dosta u našoj saradnji, jer bolje upoznajem i njega i on mene. Tako da mislim da već 2 godine koliko radimo zajedno su već napravili neke rezultate što mogu biti veoma dobra podloga za budućnost. Besprekorna saradnja rezultat je dobrih odnosa, a u pojedinim trenucima odvija se i elektronski. Zimi to kad se radi baza mnogo više treniramo, leti su to kraći treninzi, brži, a od Ognjena dobijam treninge i elektronski, čujemo se, treniramo zajedno, tako da kako god ja poželim, kako se dogovorimo, kako njemu više odgovara, kako meni, to je sve dogovor. Oprema za biciklizam, plivanje i trčanje, adekvatna ishrana, odlazak na pripreme i na takmičenja koje su često van Evrope, izdaci su koje je zaista teško pokriti. Uz to nagrade koje osvajaju triatlonci nisu u rangu elitnih sportova poput tenisa. Zbog toga su napori da Srbija bude među vodećim svetskim triatlon zemljama bez podrške nadležnih gotovo nemoguća misija. Šta nedostaje da se triatlon omasovi, odnosno vidimo da imamo gotovo idealne uslove, pre svega Frušku goru, osim toga imamo i bazen u Novom Sadu olimpijskih dimenzija, da li još nešto nedostaje, odnosno kakva je podrška nadležnih za sada? Nedostaje mnogo, to jest nedostaje glavno, a to je bazen. Mi imamo bazen, međutim naš triatlon klub i uopšte triatlon klubovi ostali nemaju nikakve zvanične termine. Znači mi zvanično nemamo staze gde možemo da plivamo, što samim tim anulira rad sa triatlon školom. Mi pokušavamo da se izborimo da dobijemo naredne sezone stazu ili 2 da bi mogli da započnemo sa triatlon školom, a i da bi mi mogli da plivamo u zvaničnim stazama, jer trenutno plivamo u smenama građanskim. Tako da što se tiče podrške gradskih organa, tu možemo reći da je ravno nuli. Znači ne prepoznaju naše uspehe, niti su nam ikad čestitali za bilo kakva nacionalna i internacionalna priznanja. Sponzora za odlazak na trku da nas neko finansira nema. Imamo delimičnu podršku Saveza, Triatlon Saveza Srbije, ali sve ostalo je jako malo. Sledeća sezona biće izuzetno zanimljiva kako za Ognjena Stojanovića, koji će kroz evropske kupove, takmičenja svetske serije i evropske igre u Bakuu pokušati da dođe do 55 odabranih koji će se nadmetati na olimpijskim igrama u Rio de Janeiru. Milan Tomin sa druge strane, nakon 34. mesta na svetu za juniore, sledeće godine ponovo ima priliku da nastupa u tom uzrastu. Na svetskom juniorskom prvenstvu sam bio 34. što nije bilo moje očekivanje, ali zaista je dobar rezultat ako se pogleda realno. Što se tiče seniorskih evropskih kupova koje sam radio 2 trke u Ukrajini i Grčkoj,
novo iskustvo, zaista sam mnogo naučio, drugačiji stil trkanja i potrudit ću da sledeće godine napredim rezultat i da uđem probom prvih 15, prvih 10. Tu dosta matematike ima i zaista je teško izboriti taj plasman, zato što na olimpijskim igrama samo 55 ljudi učestvuje i samo jedna trka je u pitanju. Tako da preostaje mi da radim svetske kupove i World Series trke, znači svetska prvenstva, i skupljam bodove. I tek nakon završenog ciklusa se podlači crta, tako da ne postoji tačan broj bodova koji mora da se osvoji, nego to ne zavisi samo od mene, nego i od plasmana ostalih takmičara. Mladi triatlonci iz Novog Sada zavređuju divljenje, ne samo zbog sportskih rezultata, već i zbog toga što svojim ličnim naporima stvaraju bolje uslove za buduće takmičare.